Sada vidimo kakav je izbacio i Devito. Znači, bako dolazi skoro, Anjen Pakao nije znala da poštuje sve ono što si joj dao. Nije poenta šta sam joj dao. Nije ošte poenta šta sam joj dao, nego šta sam sve uradio za nju, koliko sam se pocimo da joj bude raskid lakši, šta sam joj omogućio, šta sam joj obezbedio, sve. I jebi ga, to mi je vratila tako što... Vidiš šta Krofna kaže. Čeče, češ da priča, jesi bolestan? Kako se zove, fore u tome što ona mene nije pustila da nastavim sa svojim životom, uzela je da uznemirava, kako se zove, meni jednu dragu osobu i jednostavno nije htela mene da ostavi na miru na taj način, a za sve to što pričam, za sve to uznemiravanje koje sam trpeo ja i osoba, kako se zove, s kojom se viđam, i s kojom sam se viđao, trpeli smo uznemiravanje od strane nje i imam dokaze za sve to. Imam poruke, imam profile s kojih je pisala, imam dokaze da su to njeni profili, imam sve dokaze. Tako da, o tom potom, sve će izaći na videlo, i tako. Neka, ljudi će vratno reći neki da sad tražim hype preko nje. Ali neka bude i hype, te bro. Što ne bih napravio hype, te bro? Pa ako se ja njoj omogućio, buraz, hype, tako što ću da navučem hejt na sebe, da izmislim priču o raskidu, da nju ne bi ljudi hejtovali, mogu sad ja vratim malo sebi da napravim hype-a istinom o tome šta je ona uradila. Šta je ona, da ona mene nije mogla da ostavi na miru, buraz, posle svih tih meseci raskida. Ona je recimo drugaru rekla, koji klošar, nije me čestitao rođendan. Šta ona ima, šta ima da čestitam rođendan, raskinuli smo prije 8 meseci. Šta ima da čestitam rođendan? Onda sam čuo da je rekla da je karma što su mi ugašeni kanali, znaš, sladi se time što su mi ugašeni kanali. Nisam ja jadan ja, kako se zove, nisam ošte ja jadan i ošte ne tražim neko sažaljenje, nego buraz. Samo ću da objavim istinu. Jer, brate, nije ošte pitanje da mene boli kurac da mene neko uznemirava. Šta me boli džoka, brate? Meni to ne menja ništa u životu. Ali se forsira priča da sam ja taj koji ne može da nastavi, da sam ja taj koji je očajan, tužan, vamo tamo, da ja ne mogu da nastavim, a ja dobijam, brate, poruke, kako se zove, u DM, koje su jezivog, sadržaja. Ali vidjet ćete sve će ovome, nego samo eto da samo ćete vidjeti sve. Ele.